Pa Šarenka je sita. Evo, ljudi, oni su siti samo tako. Siti. I u suštini, ljudi, to je to. Hajde bre. Hajde ti mala. Meć. Došla je Šarenka da vidi da li tu nema nešto zanimljivo još. Eto, jedi. Hajde bre. Hajde ti panteru. Oni su siti ljudi, više ne mogu. Šarenka više ne može i to je to. To je, ljudi, samo to, ne može ni panter, ljudi, više. Siti samo tako. Sinoć su lepo jeli, u šupi je bilo i granula i salame. Kad sam ustao jutros vidim da je to pojedeno. Tako da oni više, kao što vidite, ljudi, ne mogu. Definitivno ne mogu više siti. Siti samo tako. Toliko, ljudi. Pozdrav sa kanala Dejan Čupa Art. Šarenka je spavala u stanu, doručkovala je, pojela je malo pre lek sa paštetom, jela je još malo, mada je sinoć, to jest jutros lepo doručkovala.